Zdravo, drugari! Danas ćemo od plastelina praviti cveće. A mališanima ćemo pomoći da nauče boje. Uživajte! Ovo će biti roze cvet. Zeleni list. A sada jedan ljubičasti cvet. Beli cvet. Plavi cvet.
ovo će biti jedan narandžasti cvet. Ajde dodamo malo trave. Mi dve pčele obožavamo cveće. A vi? Ne zaboravite da se subscribe-ujete. Ćao! Ćao!